Dobro večer i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, vi gledate još jedan IDJ Hot. Pored mene je jedna od najtalentovanijih devojaka koja se pojavila generalno na sceni u poslednjih nekoliko godina. Jako prelepa, predivna, ja uvek imam takve najave za nju i mislim da ću uvek imati. Večeras sa mnom je Lores, odnosno Lores, izvini. Isto je, navikla sam se. Jel jesi? Hvala Danica na ovoj divni najave. Uvek za tebe. Kako si? Super sam, iskreno baš sam onako happy. Kako su ti sada utisci nakon eto koliko dana od kada je izašla pesma, jel si srećna, jel su se slegli utisci, kakvi su komentari, jel si zadovoljna? Još uvijek mi se nisu utisci slegli, budući da mi je stvarno prva pesma, ja ništa ranije nisam izbacivala. Tako da utisci su, da kažem, još uvijek se nisu slegli, ali sam presrećna, prezadovoljna i jako mi je drago što je cijela familija izuzetno zadovoljna sa svim kako je proteklo, tako da sam... Kakav je tvoj prvi osjećaj bio kada si videla prvi kadar iz spota? Ti nisi uopšte videla, kao i svi ostali takmičari, svoj spot i šta si prvo pomislila? Pa prvo sam pustila suzu. Naravno. Mislim, onako i plakala sam, ali mi je sve vreme... To sam i rekla, bukvalno mi se vilica me bolela koliko sam se smijala, koliko mi je bio osmeh na faci. Tako da, baš sam onako bila, što sam i tamo rekla, nije to sad više ni, svakako tu je sreća, tu je sve, ali taj neki osjećaj ponosa na sebe, na ceo projekat, na sve ljude, na ceo tim. Ti i ja smo... juče pričala van kamera i najviše volim da iskoristim te stvari koje mi pričate van kamera pa da ih iskoristim u emisiji, da nekako nisi verovala u sebe da ćeš biti to što sada jesi i sve što ćeš tek postati. Što? Pa ja kad sam počela, ajde da kažem javno sa ovim, odnosno da otključim profil, kačim kamera i tako to, samo mi odjednom porasle su mi pratioci i sam bila u fazonu kao wow, otkud ovo sad? I samo je to počelo vremenom da pada, da pada, da pada. Nisam nija bila toliko aktivna, ali prosto drugi ljudi, nekako možda je i do toga što drugi ljudi ti pune glavu tim lepim stvarima, samo napred bit će od tebe nešto. I onda roditelji da ne bi poletela, i zahvalna sam im na tome jako, te spuste kao još polako. Polako kočnica i zato verovatno ni nisam kao bila u fazonu wow, ja ću biti nešto. Onda sam došla ovdje gdje svi ljudi ovdje iz produkcije, generalno i vi, novinari i voditelji, toliko ulivate nadu nama, ne samo meni nego svima pojedinačno, toliko nam dajete taj neki vetar u leđa, naši koučevi naravno i ceo taj tim, da prosto ne možeš da ne poveruješ da će od tebe biti nešto. Jel sada veruješ u to? Da. Jesi 100% sigurna? Da. I treba da budeš. Zanima me, da li si zadovoljna kako se pesma sluša? Da. To sam i rekla. Prvi moj cilj bio je da ja budem zadovoljna. I jesam. I to sam kao prvo štiklirala, a onda mi je bilo sljedeće kao da budem zadovoljna sa pregledima i kako ljudi slušaju, kako su je prihvatili, jer sam to ja i možda je malo teško, pesma nije toliko komercijalna, ako mene pitaš, neki je drugačiji fazon, ali sam ja skoro zadovoljna budući da mi je prva pesma, ušli smo u trending, tako da... Što ćeš više, čovječe? A zanima me, kada se završilo snimanje ovdje, pošto nije bilo live snimanje i kada si došla kući, šta si rekla svojima, šta su te pitali? Jesi uspela da im preneseš tu emociju koju si ti ovdje doživjela? Ja sam došla kući uplakana i bukvalno su bili pa šta je bilo. Ja rekao, ne mogu, bukvalno ne mogu da pričam o tome. Samo sam legla puno utisaka, puno emocija, lepih emocija. I onda ujutro smo pričali o svemu, ali ja nisam njima htjela da pustim ni pesmu do posljednjeg trenutka. Bukvalno dan pre emitovanja emisije, ja sam rekla, ok, ajde da čujete. I kako ti je tada bio osjećaj kada si im pustila? Pa kao ne mogu da verujem, jer tata moj je bio u muzici nekada i razume se u to više nego mama. I tata i ja imamo tu vrstu komunikacije da tipa kada čujemo neku dobru pesmu, on dođe kod mene i kaže jesi čula ovo, kako je dobro. I sad ja dolazim kod njega i kažem tata, aj čuj moju pesmu, kao moju pesmu, a do juče smo slušali neke tuđe. I onda je bilo baš onako, imala sam i tu odgovornost, odnosno taj strah da li će oni biti zadovoljni kako sve teče i da, mislim, ja imam samo 17 godina, sad ću 18, ali opet da se napravi taj neki balans sa svim.
i kad sam čula sve dobre kritike, ja sam bila baš zadovoljna. A komšiluk? Pa... to okruženje oko tebe, van porodice? Ja sam u komšiluku sa svojim najboljim prijateljima i to mi jako olakšava situaciju zato što sad zbog showa i zbog svega nemam toliko vremena da se viđam sa njima i onda bukvalno na ulici njihovi roditelji sreću me, čestitaju mi. Stvarno jedna divna sredina, ja sam rodom iz male sredine, to jeste u Beogradu, ali Sremčica. Je vrlo jedna mala sredina i svi smo onako kao neka minijaturna porodica, pogotovo te male uličice. Tako da sam, ja sam stvarno sa svim zadovoljna. A zanima me šta se dešava u tvojoj školi? To je baš velika stvar da neko, evo ja sada kada bih se stavila u tvoju poziciju, neko iz tvoje škole dobije takvu veliku popularnost, prvu pesmu, radi se velikom produkcijom sa Reljom Popovićem. Kako oni reaguju? Šta ti oni kažu? Da su ljubomorni? Ne. Ja, možda ljudi ne znam, idem u 9. gimnaziju i to je jedna super škola zato što je tu super društvo, stvarno su deca jako dobra. Sad prosto takva je sredina jedne od najtežih škola i onda profesori možda su malo skeptični po tom pitanju u smislu a šta ćemo sa školom, kako će to da teče. Međutim, ja sam rekla, dokle god budem mogla paralelno da vodim obrazovanje i karijeru vodiću, a obrazovanje ću sigurno završiti sad kako, to je moja stvar. Društvo iz srednje škole, kada sam upala u 12-oro, to jest u top 12, ja sam došla i, pošto često kasnim na prvi čas, ja sam došla i vidim te što kasnim i oni si tapšu i baš mi je, tad mi je stvarno nekako bilo puno srca i onda odemo na veliki odmor i kako je bilo, šta je bilo, delimo svi zajedno utiske. Tako da su me tu najviše podržali, što je i donekle najbitnije upasti u top 12. A što se tiče pesme, ja sam samo molila Boga da pesma ne izađe u trenutku kad sam ja u školi, jer nisam imala interneta. I desilo se da sam bila baš na času matematike koji ne moguće preskočiti, niti otići do WC-a, da podelim bilo šta. I onda sam morala da čekam da se završi čas, pa da... Zato sam bila malo nervozna jer kao ne mogu da se 100% predam, da kačim, da šerujem, da šaljem ljudima. Ali puštali su na repeat isto taj dan u školi. Znači imaš baš veliku podršku. Da. Ja sam sada, ako si i ti za to, da vidimo još jednu tvoju podršku u IDJ Hotu. Osoba koja čini mi se tebi dosta, dosta draga, nekako sam ja stekla takav utisak, je nešto lepo snimila za tebe. Može? Da. I ćao Milence, šta ti kažem, došlo vrijeme da ti mene malo gledaš po televiziji. Sad kad ja tebi ovo snimam je 4:50 ujutru, tako da držimo fige da će ovaj video da liči na nešto, da će imati nekog smisla. Odakle da krenem, Anđela vam je neko koji je toliko spontan, smješan, prirodan i iskren, što mislim da je kamera donekla i uspela da snimi i da prepozna zajedno sa publikom. Ono vam je neko ko, pošto ne znam da li se zna, ona je 11-12 godina na folklor i tamo smo svi upoznali. I sad kad idete sa njom na turneje, ne može da vam ne bude zabavno, zato što je ona prosto neko ko će u trećem razredu sa 9 godina da obuče kesu za džubri, jer da bude Lady Gaga, ne može da razumeš. I tako će da skoči u bazen. Ono vam je neko ko... Ono vam je neko ko će na kućnu žurku da vam dođe našminkana kao Bambi i obučena u jednoj doni pižami zato što je sutradan moć veštica. Isto mislim da je totalno Anđela. To je totalno njen fazon i neko se neće ni iznenaditi što je tako došla jer prosto svi znaju i to liči na nju. Sad možda na neke malo zbiljnije teme. Ona je neko za koga mi nikad neće biti žao ako treba i da budem sa njom 20 sati na snimanju, 48 sati na snimanju, dobro samo malo hrane da sim i sve će biti okej, jer prosto znam da sutra niko njoj neće moći da dođe i da kaže pa dobro znaš ali ti si uspela zbog mami i zbog tata. Ili ti si uspela zato što si sve dobila na tata. Pa nije dobila na tata. Jer znam da te spreće i da je sve ovo samo jedan mali deo koji je ona zaslužila.
I iskreno se nadam da će se nastaviti ovim tempom. I to ti je Milenica, šta ti kažem, gori dalje, svi položimo nade u tebe, imaš veliku podršku, to ti najbolje znaš. Tako da nadam se se bar malo obrdo ovim klipovima, zato što je sada već 5:12 ujutru i moja energija je nula. Tako da ne znam koliko sam uspela, tipa ne sam pozitivnu energiju, vrlo nisam, ali nema veze, bar se obrdovala. Tako da želim ti jedan veliki poljubac i vidimo se. Drago mi je što sam te rasplakala zato što znam da su suze radosnice. Da. I mislim da smo uvoli da ona jeste jedna od najvažnijih ljudi u tom životu. Pokušat ću stvarno da više ne plačem jer ne znam ni odakle mi suza više ovih dana. Ivana je moj najbolji prijatelj i mi se, iako se znamo, mislim samo 5 godina. Ona je starija od mene 2 godine, ali naše energije i generalno... Ja sam onda uvijek tada stariju sestru i znam kad se moj brat rađao, pitali su me, pošto su moji hteli da ja dam ime, ja sam rekla Nina. Nina je Nina i to je bilo to, ja sam htela da devojčicu toliko, to je htela sam sestru. I onda mi se pružila prilika da dobijem dećeš bolje stariju sestru. Nažalost, od kad je počeo ovaj show i sve to tempo, mi se nismo videli 2 meseca i iako živimo 6 stanica jedna od druge. Svaki put, ajde, poslaću, kako je bilo, ajde, pričat ću ti sve, ne želim ništa da joj otkrivam, nego želim da sednem sa njom i krenem od A do Š, bukvalno oko 6 sati ću pričati sa njom. I ona je stvarno tu bila od samog starta i kad sam snimala Recovered, ona je dolazila ovde, ona je bila tu i na tom snimanju, bila je i na audiciji, mislim ono što kaže ona, 20 sati. Ovde provodila je sa mnom i najlepše i one manje lepše trenutke i ne samo sad, nego kroz svih ovih 5 godina. I što se škole tiče, bukvalno je uvek bila tu. Ona je devojka koja sad i studira i radi i nije problem da pita za slobodan dan, iako to baš nije mala stvar, da možda čak ni ne dođe na posao zbog mene i javi neki drugi razlog, tako da mi je jako drago što sam je videla, barem ovako preko malih ekrana, što bi se rekao. Ona nam je, ništa uvek, ona nam je otkrila, mada znali smo mi ovako iz IDJ-a tu informaciju, da ti treniraš folklor. Je li dalje treniraš? Trenutno sam na pauzi. Ja sam prvo prestala da treniram u kudu u kojem sam trenirala 11 ili 12 godina, ne znam više ni ja. Baš zbog ovoga, ali sam rekla da ću se vratiti i to će biti tako. Vratit ću se čim nađem malo slobodnog vremena jer je folklor i ta, ajde da kažem, doza kulture koju posjedujem u sebi svakako jednim delom potiče od toga. I zanimljivo je da si ti išla i u osnovnu muzičku, ideš na folklor, da zaista nekako stvarno si pun paket, da sve imaš, sve te neke stavke koje su super da prosto postoje u show biznisu, ti sve to imaš i već si se susrela sa scenom kroz folklor i sa muzikom. Koliko ti sve to danas znači i koliko si ti zaista sve to skupila od tih van nastavnih aktivnosti? Znaš kako, ja sam od malena je mene mama upisivala na sve što je mogla. Znači, trenirala sam judo, trenirala sam tenis, trenirala sam karate, sve što je mogla, na što sam je danas zahvalna, a tad baš i nisam bila jer mi je bilo previše, jer me gurala da vidi šta sam ja. Iako sam ja od 4. godine znala da je muzika nešto što ja hoću, ali sam ja to htjela da probam, da vidim i eto, na kraju se ispostavila da je i folklor nešto što meni jako prija i gitara. Tako da sve to na neki način doprinelo danas svemu ovome što postaje. Sada kada gledaš iz ovog ugla, da li su postojali neki trenuci kada si se premišljala u vezi muzike? Da si razmišljala da recimo odustaneš, da nije to to, da postoji neka alternativa? Da, i to baš skoro. Pred IDJ show, pre nego što sam poslala prijavu, ja sam baš ono čekala maltene poslednje dane i razmišljam se, možda ovo nije to, možda bukvalno u krevetu onako sama, 3 ujutru, ja razmišljam,
a šta sa školom, kako dalje, možda ipak trebaš da nastaviš školu, možda je tako suđeno, jer ako nije do sad uspjelo, kad će, glupa razmišljenja, jako ali ti imaš samo 17 godina. Ali to su ti neki, ne znam, te neke minus faze. Ali neko je rekao da tako treba i hvala Bogu što je neko rekao. I hvala Bogu što je neka ptičica meni prenela da tako treba. A da li, zapravo šta je bila alternativa? Šta je to što si ti drugo možda želela? Nisam želela ništa. Ja sam srednju školu, kad sam birala srednju školu da upišem, ja sam birala najtežu iz razloga što sam ja htela da upišem Vojnu akademiju. I međutim, neke komplikacije s vidom, ali opet, glupo je da kažem, zahvalna sam na tome, jer da nije bilo toga, ja bih vrlo verovatno otišla tamo, a stvarno, uvek sam bila primjeran đak i u suštini to je nešto što su stvarno pre svega moja mama htjela. I ja sam to radila da bih njena očekivanja ispunila, jer uvek sam se osjetila kao kad mama nije zadovoljna, ko da pola mene nije zadovoljno. Ali opet kažem, ono što sam ja i ono što ja radim od četvrte godine je muzika i to je definitivno nešto što... Ja se sećam, mama mi je baš pričala kad sam bila, tek sam se rodila i valjda sam bila nešto u krevecu i da li me baba uzela i nunala me i rekla je, ma bit će ona meni pevačica. Mama i tata su samo ovako kao, šta? Kao, znaš, nema šanse. I evo me danas. I baba je... Bilo pravo. Imala je dobar osjećaj. Da. Zanima me, da li si sada zainteresovana da pogledamo i drugi deo ovih videa? Da vidimo šta nam je još to tvoja drugarica otkrila. Mislim da će ti se dopasti. Može. Može? I sada jedan klip gdje ja pričam zanimljivost o Anđeli. To je... Anđela, ne molim te, se ljutiš stvarno, smijeći se ljudi, nije znašta. Kad smo bili na toj čuvenoj turneji Mađarska 2019. To je bio neki ogroman festival svetski. I mi smo bili na brodu, Anđeli nije bilo dobro, slošilo je se, ona sam izvestila. I jedini doktor koji je bio tu je bio jedan Eduardo iz Paname. I mislim, on je bio tu na turneji sa svojim kulturno-umetničkim društvom, jer je bio predsjednik tog istog. Međutim, on je čovjek i doktor i on je pomogao Anđeli, sve to je bilo u redu. Posle je ona došla sebi itd. Međutim, Anđela, kakva je, videli ste i sami, jedno emotivno stvorenjice. Mi smo se kroz par dana združili s tim nekim društvom iz Paname, koji su isto igrači. I posljednji dan i na kraju došao je dan kad smo morali svi da se raziđemo, kad smo se mi vraćali za Srbiju, oni za Panamu, međutim oni su prvi trebali da putuju za Panamu u 6 ujutru. Mi smo plakali do 6 ujutru dok njima nije trebao da krene autobus, međutim oni su odložili nešto za 3 sata kasnije. Nebitno, ti momci iz Paname su nama podijelili narukvice gde piše gde je onako uvezeno Panama. A mi smo delili njima privezak sa opančićima. Anđela je svoj privezak dala doktoru Eduardu, koji je stvarno bio više nego ljubazan, ali prosto meni je prva asocijacija kad kažem Anđela i turneja mi je ta čuvena Mađarska, onda sam morala to da ispričam. Možda ljudima nije toliko zanimljivo, ali verujem da je njoj drago što se i ovom prilikom podsjetila te turneje. Tako da nadam se da će ih biti još dosta i želim ti pozdrav. Eto, tvoja drugarica nam je ispričala jednu zanimljivost o tebi i ono što mogu da zaključim jeste da si strašno, strašno emotivna i da se strašno vezuješ za ljude. Da. I to u roku od 3 dana ti jako lako možeš da se vežeš za nekoga. E sad me zanima, kada ti tvoja emotivnost smeta? Jel postoje trenuci kada pomisliš kao, joj, ne treba da budem ovako, moram da se zaštitim? Da. Pa smeta mi kada sam emotivna prema ljudima koji stvarno ne zaslužuju to. Jer opet kažem, ja se vežem za većinom za dobre ljude, ali ima tu ljudi koji su jako loši, ne samo po mene, nego i po okolinu. A ja se prosto iz nekog razloga vežem za njih i jako mi je teško. Brzo se vežem, jako teško se odvežem.
I u tim trenucima mi baš smeta, mi treba mnogo dosta vremena, to je ulaganje energije, silne, trošenje vremena, ako mene pitaš na gluposti, ali šta da radim, rak sam. Da, bukvalno račica, šta drugo da se kaže, mislim, apsolutno samo emocija. Ali zanima me, eto, Teodora je tebe na početku procenila kao arogantnu osobu, a u stvari negde smo svi došli do zaključka na kraju da je to samo neki tvoj štit od svega, da ti sačuvaš svoju energiju, da onda možeš da pokažeš na sceni sve ono što je potrebno. Da li, ako si već naučila tako da se na neki način zaštitiš, da li se susrećeš sa tim komentarima da si arogantna, generalno? Pa da, od kad sam, pa ne znam, možda tamo kraj osnovne škole, kad sam počela da upoznajem novo društvo, krenula sam da idem na simfonijski orkestar i tako dalje, ja prosto imam taj neki štit i ne mogu odmah sa ljudima ni da pričam ni da se opustim koje ne znam. Mm-hmm. Baš iz tog razloga, svakako jedan od razloga jeste taj što se plašim da ako progovorim dve reči odmah ću se vežem iako ne znam čovjeka. I onda čekam, tako sam i ovdje uradila, ali ne naravno da bi neko mislio da sam arogantan niti bilo što slično, to je nešto što mi dolazi prirodno. I stvarno sad kad smo već svi ko nokat i prst, kad sam pričala sa kandidatima, bukvalno su svi bili u fazonu i ja tebi nisam smjela pričati, ja kao tebi nešto kažem ti, da. Ali to je nesvesno stvarno i to što se tiče Teodorinog komentara, mene nije pogodio jer sam se ja navikla na to. A bilo mi je samo žao što je opet došla do toga i sad da šire mase to mogu tako da prokomentarišu, jer nije isto kad ljudi iz Sremčice ili Železnika komentarišu ako nešto i dođeš ovdje na, na TV i tako neko nešto kaže, ali mene to stvarno nije pogodilo. Više pogodilo moju sredinu, i to jest moju okolinu, zato što svi oni znaju kakva sam ja i onda im teško padne da neko može da pomisli tako nešto. Ali opet kažem, ja se stvarno to, i što je Teodora rekla, pokušaj, ja sam pokušala i mislim da sam uspela. A da li postoji neka, kritika u šou koja te pogodila i od koje još uvijek ne možeš da se možda oporaviš? Ili da ti je najteže palo u tom trenutku? Pa jeste, mislim, neću da lažem. Ja sam baš osoba koja nikad sebe ne stavlja na prvo mesto i stvarno uvijek sam vrlo, vrlo realna. Ali u nekim trenucima sam za sebe mislila, možda i dalje mislim da sam zaslužila više poena. Ali u tom trenutku sam i besna i ljuta i na sebe i na sve oko sebe, a onda kad dođem kući saberem se i kažem ok, sad ćeš da pokažeš da možeš još bolje, još više. I onda opet dođeš, pokažeš, barem ti misliš da si pokazao više i onda opet niski bod. I tako je išlo to u krug, ali opet na kraju dana kad sve saberem i oduzmem, ja ni na koga nisam ljuta, Bože moj, ja imam ogromno poštovanje prema Mirelji, naravno, pre svega Teodori i Darku. To se zaista i vidi. Tako da, eto kažem, možda me pogode u tom trenutku neki poeni, ali posle na kraju moraš da izađeš još jači u ovom svijetu, tako to ide. Kojim svojim nastupom si najzadovoljnija? Pa, bez obzira na komentare, bez obzira na preglede, nego ti koji baš onako voliš da pogledaš, baš sam dobra ovdje. Pa medli, ali problem manje, samo taj dio. Zato što, to sam i rekla, taj dio je, sam nova ja, jer stvarno nisam navikla, nisam ni znala da ja to mogu. Cijel život gitara, akustika, klasika. I onda neki ljudi skontaju da ja mogu to, a ja nisam shvatila da me, mislim, znam sebe 17 godina i nisam znala da mogu to. I došli su Relja, Đole i Ivke i rekli možeš. I onda sam pokazala da mogu. Tako da to mi je nekako najdražiji. Ti si snimala te kavere na Instagramu koje jesu balade najčešće. I mislim da, evo ja polazim od sebe, ja sam očekivala da ćeš ti na kraju imati neku baladu, da će to biti tvoja pesma. Međutim, stvarno kako si kroz takmičenje prolazila, ti si se pokazala u svim žanrovima. I šta ti sada najviše prija? U kom ti smjeru želiš da ideš? Pa, ja bih voljela da to bude široki spektar. Nemam sad odrađeno, ja želim da budem to.
Trenutno bih voljela da se, da gradim taj svoj put koji sam i započela da gradim sa pesmom Bye Bye. Naravno, niti očekujem od ekipe koja će mi u buduće raditi pesme, ne znam ko će to biti, ali kogod da bude, ne očekujem da svaka pesma bude ista i neće. Čvrsto verujem, ali želim da ja imam jednu pop pesmu, jednu baladu, ali moram da otkrijem, kad sam bila na prvom sastanku sa Reljem, Đoletom i Ivkitom, pošto oni nisu znali šta sam ja tačno, jer opet kažem, pregledali su te sve moje kavere gde su uglavnom baladične pesme, a ja sam bila jako tiha tada i povučena i opet kažem, ta neka barijera, čuvam energiju, ne znam nije više zašta. Nisam se u startu samo oslobodila, oni su mi rekli, slušaj Lores, ti ako se ne budeš izjasnila, mi ćemo tebi da napravimo pop pesmu. I ja sam tada onda rekla ne. I tad sam zagrizla i od tad sam se opustila skroz, zato što to je, taj pop i te balade je nešto što ja ceo život radim i htjela sam da izađem iz svoje zone komfora, a nisam ni znala da šta sve možeš. Da, šta sve mogu i da je možda moja zona komfora čak i ovaj smjer. Da li si od nekoga dobila upozorenje ili da li ti je već neko rekao da će tvoja lepota biti možda problem u nekom trenutku? Kroz posao. Jeste. Jeste, to mi je rekao Saša Kostić, kog ovim putem pozdravim. Ja ga zovem Ćale jer mi je jako, jako blizak. To je čovjek sa kojim ja sarađujem dugi niz godina. U njegovom horu sam počela. Preko leta bila u njegovoj školici pevanje, kasnije nadograđivala svoje sviranje, sad sam asistent hora koji on drži. I on je bio jako skeptičan po pitanju svega jer opet na mene gleda kao na svoje dete. I onda je jednom prilikom meni rekao čuvaj se jer nije tu samo pevanje. Ta tvoja lepota može, koliko god da je to nešto lijepo, ne kažem to za sebe, da se odmah razumijem. Kažemo mi, samo, zato što ona to nikad ne govori. Da prepričavam šta drugi ljudi kažu. Rekao mi da se čuvam i da koliko god to lijepo, to može da se iskoristi u nekom lošem smjeru. A da li si osjetila do sada, na primjer, da je neko sujetan, to jest neke žene, ili da vidiš da im smeta na neki način to što ti jesi lepa? Ovdje ne. Ovdje stvarno ne, među kandidatima. Možda ovako generalno, kao u okolini, sredini. Mada ja mislim da to opet nije ništa strašno. Da, ja stvarno kažem, svako jeste lijep na svoj način i to sam baš i Ivani koja je bila malo pre ovdje. Stvarno kažem njoj da ja stvarno nikad nisam vidjela nekog ružnog. Da, ja mogu da kažem da je on stvarno ružan. Da, jer je meni svako, znaš, neko možda ima kriv nos, ali savršene oči. I onda to meni, te savršene oči će mi uvijek biti veće od tog krivog nosa. Razumiješ? Tako da, opet kažem, ja stvarno nikad nisam to primijetila da je neko sujetan zato što sam ja lepa. Stvarno, iskreno. Da li postoji neki trenutak tokom takmičenja koji ti je najgori? Ne mora da bude nužno ispred kamere, ono što smo mi vidjeli, nego dok traje takmičenje. Pa jeste, to je kad, na primjer, završi, prođe nedjelja, završi se nastup i ja nisam zadovoljna svojim nastupom, ali moram da dođem ovdje da radim za sljedeći. I onda je jako teško kad u studiju trebaš da snimaš nešto, da vežbaš, a ti si nula, energija ti je u totalnom padu. To su mi neki bili, da kažem, loši trenuci, ali mislim, to je, ja mislim, nešto najmanje što može, to je najmanje loše što može da bude. Da, da, svakako. Znam da ti je tvoj deka jako, jako važna osoba i zanima me da li je on jedan od tih ljudi sa kojima kada provodiš vreme ti napuniš svoju energiju? Moj deka je, ne znam, on mi je bukvalno i mama i tata i brat i ta sestra koju nikad nisam imala. Deka i ja nismo bili uopšte toliko bliski do pre jedno 4-5 godina zato što on žive dugo u Sarajevu i onda baka umrla i prosto nismo želi da on bude sam tamo. Kad je došao ovdje, ja sam tu bila dok se taj stan renovirao i sve to. I stvarno mi kad smo počeli,
tog trenutka kad smo počeli, mi nikad nismo stali. Ja dođem kod njega, on gleda crtani na engleskom, neke krompiriće. Onda kaže, video sam na televiziji nešto snimaju, nešto na T se zove, rekao da nije TikTok. Ja kažem, i on kaže kao, e, taj, hoćeš da snimimo to. Znaš, on je, baš je stariji čovjek, ali je kao dete. Mm-hmm. I onda smo se mi skroz uklopili i prosto ja obožavam da dođem kod njega. I da provodimo vreme zajedno i da pričamo i često se i on i ja rasplačemo jer je on isto emotivan čovek, tako da sa njim je uvek, mm-hmm. uvek zabava. I čini mi se da su se tebi neke stvari, to jest neke želje sad ostvarile. Šta to još treba sve da se ostvari kod tebe? Šta ti to želiš u nekom narednom periodu? Pa želim da budem još zadovoljnija sobom i svojim napretkom i svojom karijerom koju sam tek započela. I želim da odem na konačno više taj koncert od Justin Biebera. To mi je kao baš. Čekaj, zar on ne dolazi nešto sad u Budimpeštu uskoro? Da. Jel ideš? Vidjet ćemo. Moraš sada da ideš. Pa, morat ću štekam pare, pa da zapičem. nego šta. A pored Justina Biebera? Misliš pored te želje? Mm-hmm. Pa ima to svašta nešto, ali to bih više da ostane onako mm-hmm. tu kod mene. Dobro. Šta ćeš sa školom, sa faksom? Jel to planiraš negdje da uklopiš? Ovo nije sad nikakav pritisak, da. Nego prosto pitam jer znam koliko ti je to važno. Da li ćeš sebi dati negdje prostora u narednom periodu da recimo se nakon šova pozabaviš time ili ćeš odlučno da guraš karijeru pa prosto ovo kako uklopiš? Škola je nešto što sam kroz ceo život gurala na prvo mesto. I mislim da je došao red da malo spadne mm-hmm. na drugo mesto. Pa, tako da je. Tako da upravo zbog te škole nikad nisam imala vremena da postižem nešto više sa muzikom od tih snimanja kavera, pa čak ni to. Mm-hmm. Dešavalo se da ne okačim po 3-4 mjeseca jer prosto ne stižem. Ja sam rekla srednju školu napustiti nikad neću, faks ću upisati. A kako ću završiti, to je već moja stvar. Da li ću biti odlična ili ću biti, faliti mi jedna ocena do odličnog, više mi je sasvim nebitno. Ranije sam se opet, kažem, kidala zato što mi je maksimalan fokus bio na tome. Sada je došao red i hvala Bogu što je došao red na tome da fokus spadne na muziku. Jako mi je drago zbog toga i prosto ne možeš da sediš na dvije stolice. Mm-hmm. Ja sam rekla da ću voditi paralelno, ali uvijek će mi moja karijera i moja muzika biti iznad školovanja, što ne znači da neću završiti i faks i srednju školu. Naravno. A sad ćemo da pročitamo neka pitanja sa Instagrama koja su stigla, neka najzanimljivija. Uh-huh. Prva je kako vidiš sebe za 5 godina, mada to si negdje sada već i otkrila. Drugo je da li si zaljubljena? Ne bih o tome. Dobro, poštujem. Treće, da li ti smeta što većina pogrešno izgovara tvoje ime, između ostalog i ja? Ranije mi je stvarno smetalo, iskreno, zato što mi nije bilo jasno, znate, kako mogu ljudi da akcentuju Lores ako je o Dolores, a ovdje skontam pa niko ne zna da je da. Izvedenica. Ali ovdje, od kad sam moj DJ show, apsolutno niko, sem Nine, ne izgovara Lores i ja sam se skoro znavikla. Da. Tako da se dvoje mi možda čak i da prebacim na Lores. Ili da bude dvojno. Da. Recimo pa ko kako hoće. Ne, zato što ja stvarno svaki put kada ti se obratim, pritom mi stvarno i provodimo dosta vremena i ovdje, ali svaki put izgovorim Lores, čak i na stage-u i onda kao ček, stani. Ne, Lores. Cool je. Dobro. Sad mi je cool. Dobro je. Kako se boriš sa fanovima? Ti si fanove imali pre ovoga, to je definitivno, ali možeš da napraviš tu neku razliku ranije i sad? Pa da, naravno, sad ih imam mnogo više. Moram stvarno da pohvalim svoje fanove zato što oni su napravili neku grupu gde su i mene između ostalog ubacili i ja povremeno, stvarno kad imam slobodnog vremena, ja se tu javim i pošaljem video i ne znam ja šta sve. A oni su toliko divni da su oni meni rekli, Lores, ne brini, nećemo biti bezobrazni, razumemo sve i nećemo te puno smare. Mm-hmm. I bukvalno tu se i završilo. Ako treba, ja tu mogu da vidim neki video, ako treba oko nečega da me obaveste, ali tu nije onako napadno ništa da se oni tu dopisuju, da, tako da sam ja stvarno predvijem. Imaš baš dobre fanove. Da. mnogi kandidati
pričam sada o muškarcima, su tebe izdvojili kao najlepšu u šovu i zanima me kako ti reaguješ na to. Jel ti kažu to uživo? Ne. Ne. To samo ovako kod nas u IDJ Hotu, u nekim emisijama sa strane. Da, pa ja sam pratim zvano sve emisije i čula sam ja to i meni je simpatično baš, drago mi je. Zvano tu nema ničeg više osim tih kao komentara, niti ima tu bilo kakve hemije između bilo kog muškog kandidata i mene. Opet rekla sam 100 puta, reći ću i sad, ja sve njih doživljavam kao neku svoju familiju mini sa strane, to jest nije baš mini, ali simpatično mi je i hvala im. Dobro. A sa kim si postala najbolja u šovu? I sa kim misliš da ćeš, recimo, nastaviti kontakt? Pa baš smo juče komentarisali, išli smo da jedemo. Ermina, Ljupka, Anastasija i ja. I to je bio Kiki. I baš su komentarisali kako Anastasija i ja sve više počinjemo da ličimo jedna na drugu psihički i da smo ko neke sestre. I stvarno jeste, sa njom imam nekako najopušteniju komunikaciju, u smislu uopšte to nije kao sad moram da pazim, mislim ne pazim sa bilo kim, ali sa njom baš najmanje, ali to su pored Anastasije, Amna, koja mi je, Anastasija doživljam kao mlađu sestru, Amnu kao stariju, i Stefan, koji je nesvaran čovjek, znači baš ono, u tri ujutro, ako treba da se priča, tu je on. Tako da u suštini neću da izdvajam, ali moj tim. Tvoj tim, da, to sam sad htjela da kažem, zapravo po timovima ste se nekako podelili. Stigli smo do kraja. Mene sada zanima da li ti možeš na neki način da kroz par rečenica, jednu rečenicu, kako god želiš, da kažeš meni i ljudima po čemu si ti najspecifičnija u ovom šovu i zbog čega treba da glasaju za tebe, ali ne sad ono kao glasite zato što si super, da. Ali da možda izvojiš neskromno kod sebe šta je to najbolje. Znači uvek mi je ovo najteže padalo, da pričamo o sebi i to najviše mrzim. I zato moramo da te potpuno slobodimo, da što više opušteno pričaš o sebi, da se hvališ napokon. Pa, ja iskreno mislim da sam kroz šou najviše pokazala tu svoju kreativnost, tu svoju kreativnu stranu, jer ja sam stvarno puna ideja i toliko imam foldera po telefonu, e ovo ćeš sad za ovo, da ja prosto ne mogu ni da iskoristim. I kad je bio spot, to mi je bilo muka živa šta da iskoristim od svega toga. Jako volim sama da radim na sebi, što je možda i pogrešno, što ne dozvoljavam toliko stručnjacima iz nekog nepoznatog razloga, ali mislim da je to nešto najbolje kod mene, da sam u tom smislu kreativa samostalna. Ne moram da zavisim od bilo koga, da mi neko kaže to ne može tako, jer sam uvek 100% sigurna da može tako i da ja to mogu da iznesem. To je najbolja stvar. Sad, sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Hvala. I stvarno mislim da to, eto, moram sada da kažem i gledaocima, da Lore svaki put kada dođe na šminkanje, zapravo ti si uvijek našminkana, ti uvijek imaš frizuru, tu se nešto malo doradi i kako se svi smenjujemo u šminkenici, čekamo svoj red kad ko ima po satnici, ona je uvijek došla spremna, samo tu nešto malo da se doda, a i to zna šta treba da se uradi. Tako da ti stvarno uvijek dolaziš full spremna, uvijek sa nekim svojim idejama i uvijek zaista autentična. I mislim da kroz par godina, da ako ne i pre toga, ali ajde da damo neki period, da ćeš ti stvarno pokazati baš mnogo na ovoj sceni. I da ćeš, kao što sam ti rekla, i na stage-u stvarno doneti kod nas svet. I da si ti ta. Tako da, zanima me, jel ti veruješ u to? Pa opet kažem, od kad sam ovdje, stvarno sam počela da verujem. Dobro. Nikad to neće biti 100%. Ali tu sam blizu. I jako mi je drago, veliki je napredak, jer nisam uopšte verovala i sad imam, znači ovdje sam, ovako sam počela, a sad sam ovdje. Dobro, i drago mi je zbog toga i drago mi je zbog tebe i želim ti mnogo sreće. Ostalo je još malo do kraja šova i nadam se da ćeš, mislim, znam da ćeš dolaziti kod nas ovdje, da ćemo se još družiti i da ćeš praviti sjajne pesme i da ćeš imati lepu karijeru i ti znaš koliko ja baš mnogo verujem u tebe i da mislim da ćeš biti baš velika zvezda. Hvala. Tako da hvala ti mnogo što si bila moja gošća. Hvala tebi puno.
To je bila Lores Lores, koja je ponovo bila emotivna i to je nešto što je najlepše sigurno kod nje. To je opet pokazalo u ovoj emisiji. Obavezno lajkujte, šerujte, pratite na svim društvenim mrežama, na TikToku, na Instagramu, svuda. Budite uz nju, ona će još mnogo toga pokazati i mnogo dati ovoj sceni, tako da pratite. To je sve što mogu da vam kažem. Vidimo se sljedećeg petka u 20 časova.